Ja bih vas molio intervju za sportsku reviju. Kako se zoveš? Glumac. Srđan glumac. Za tebe nisam čuo, a tamo znam sve. Otkad si u sportskoj? Već 6 mjeseci. Ali radim samo stvari koje me zanimaju. Zato me niste primijetili. Ko ti je to? Asistentica? Ne, to mi je sestrična. Ivane, molim vas trenutak pažnje. Ovo je kum moje žene, Horvatičak. Alen, recite, Horvatiček, drago mi je. Ovo je moj sin Martin Horvatiček. što trebate? Gospodin Alen mali je strašni talent. Kakve planove ima sestrična za prvi svibanj? Ivane, ja vam jamčim za malo. To se rijetko viđa. Mali ima dribling, ima šut, može trčati, ima mašte i ispoštene obitelji. Naše. Treba mu samo dati šansu. Imam sutra na jahti jednu malu proslavu s poslovnim partnerom. Hoćeš nam se pridružiti? To poslovni partner. U kojem god svojstvu hoćeš. Hoćete mu dati intervju? Kome? Mom bratiću Srđanu. Javi se. A Martinu šansu? Obojica su naši. Neka mali drugi tjedan dođe do mene. Ne budete požalili, gospodin Alen. Najljepše hvala. Gospodine Aleni, ja bih trebao intervju odmah. Znate, to bi već išlo preko sve. Ti si isto zajeban. Čekaj. A jevat ćemo se do danjega.